Gospodine Antonijeviću, da li smo na ulazu u ćorsokak, dakle kako se izbori približavaju, stiče se utisak da nema šanse da se dođe do kompromisa? Još ima nekoliko runda i onoga što će Evropski parlament raditi. Baš se ne slažem da možemo ni podržavati one koji dolaze, i Tanju Fajon i bilo koga ko se bavi Srbijom u ovom trenutku. Oni su ovlašćeni, to je novi saziv parlamenta i oni su ovlašćeni da se bave i da prate stanje u Srbiji. Ono što će oni davati kao preporuke i zašto se zalagati, siguran sam da će biti adekvatno situaciji koja je procenjena. Ono što mi stavljamo na sto, to je jasna procena stanja. Mislim da su tu i organizacije CRTA i CES i Transparentnost prilično jasne oko toga šta je neophodno menjati, kako izgleda situacija u ovom trenutku i šta su njihovi zadaci ukoliko žele promenu da vidimo na izborima.